Čepi slave, smetaš mi dok snimam. Izlazim! Marš! Uli pokobare na osobi. Napolje. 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 Crko da boga. Napolje. Napolje. Izlazi napolje. Izlazi napolje. I pozdrav svima, danas ćemo pričati kako je AMD zapravo došao na loš glas. Da biste ospili do vrha treba mnogo, ali da biste pali treba samo jedan bap, u sveden udarac. Tako je zapravo i AMD došao na loš glas. A vi znate kako se abrovi ili tračevi šire kod nas i zapravo ljudi jedno čekaju da rekao kritiku, da rekao hejtu, da rekao kažu ej ti si failo, ti si gotov. Jednostavno ljudi vole to i to je hrana za dušu. A danas ću vam reći kako je AMD zapravo uspio da dođe na loš glas. Prva stvar koju je AMD došao na loš glas je grafika. Šta grafika? Mi, da kažem, u zadnje vrijeme nismo imali neku dobru grafiku. Ericsson nam je vratio, pa donekle nam je vratio 1080p gaming, da kažemo i 2K gaming, ali jednostavno i dalje nema konkurenta za najbolje NVIDIA kartice. To će se uskoro promijeniti i AMD se vraća u veliku i počistit će pod i sa Intelom i sa NVIDIA. Što kaže Dule, neće tu da vršlja od sad bilo ko. Ryzen jako vol, tačno, ali sada će biti i Vega jako vol, Vega jako vol. Andrej kada je došao AMD je promenio, odnosno napravio jednu krucijalnu stvar, a to je bazirao se na samom API-u i na samom softwareu, znači na samom driveru. I tako su napravili taj Vulkan koji donosi performansu neke igre pa čak do 2 puta, 2, odnosno 200 do 300% više, to je odnosno 3 do 4 puta više. Jer kada kažete 100% više, to je duplo više. Kada kažete 200% više, to je 3 puta više. Kapirate? Ok, nije bitno. Duži mnogo. E sada, kada je Andrej došao, oni su polako se poboljšali softverom. Prave nevjerojatno softvere. Andrej je naš čovjek koji radi za AMD. I on kad je došao, mnoge stvari su se promijenile na AMD. Ali prije toga, šta smo imali? I zbog čega je AMD grafika došla na loš glas? To je da ste za određene grafike morali tražiti određenu verziju drivera. Znači oni tipa, odrade update driveri, kažu, rade za sve drivere. Ono zapravo dođu neki performansa da radi toliko loše da je prva verzija drivera bila bolja od ove najnovije verzije. I tada su AMD grafike došle na loš glas, a ljudima je toliko lako bilo da hejtuju i taj fail AMD-a, da su hejtuju na sva usta i ljudi su polako počeli izbjegavati AMD grafike i procesor. E sad, osim tih drivera imali smo još jedan problem, a to je sa procesorima. Da li znate X3 procesor, odnosno triple core procesor, kako su oni izašli na tržište? Oni su zapravo bili jedan fail, zbog čega? Ti triple core procesori su zapravo planirani da budu quad core procesori. Ali je došla neka greška u AMD-u i došla znači fail, fabrička greška. I ti quad core procesori su zapravo, neki, ne svi, neki quad core procesori koji su imali grešku, znači grešku sa tim četvrtim jezgrom, su imali problem i onda su prodavani u triple core procesor, odnosno Athlon X3 procesore, koji sam ja imao, mislim, X3 450, čini se sam procesor. I imao sam mogućnost da uključio taj procesor da bude quad core. E sada, ti triple core procesori nisu svi mogli da se uključuju na quad core, zato što su oni zapravo bili planirani da budu quad core. Pošto su sva tri kora lepo radila, odnosno jezgra lepo radila, oni su spuštali na triple core, a quad core koji imamo sreće mogu uključiti i imati quad core za male pare. To su dva faila, hajde da vam kažem i treći fail. AMD godinama nije mogao da parira Intelu što se tiče procesora. A Intel se godinama zavrtoči. Mogu reći, od 2012. AMD zapravo nije izbacio procesor koji može da se konkuriše sa bilo kojim Intelom. Nemojte da shvatite pogrešno, FX6300, 6350, FX8350 i dalje su vrhunski procesori za gaming. Ljudi hejtuju taj procesor zato što su stari, ali ti procesori su i dalje vrhunski za gaming. Ali zapravo AMD godinama nije izbacio nikakav vrhunski procesor i to nam je uradio ove godine izbacivši Ryzen. Malo nas zanima je low budget Vega grafičke kartice i verujem da će pokidati bilo koju NVIDIA grafiku. Zbog čega? Zbog HBM-a, odnosno, šta je HBM? High Bandwidth Memory, zbog HBM-a 2.0 koji se prvi put vidi na grafičkim čipovima. Već smo mogli da vidimo HBM-ove na Samsungovim čipovima, ali nikada nismo vidjeli HBM na grafičkim čipovima, odnosno na grafičkim karticama. I to će biti mnogo brže od GDDR5 i GDDR6 koje se zapravo planira da se izbaci 2018. godine. I to je bilo to što se tiče kako je zapravo AMD došlo na loš glas. A mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!